Željko, dobar dan. Doveli ste ove predivne štence kako bi bili vakcinisani i kako bi bili obeleženi mikročipom. To je jedna posebna rasa. Mi smo se čudili kako su divni, kako su razmaženi. Pa koja rasa je u pitanju? To je rasa nemački lovi terijer, koja je mlada dosta rasa, ali je izuzetno svestrana i ovaj, koristi se za lov. Koristi se za sav lov, znači i pernate i dlakave divljači i amarenje. A kad kažete koristi se za lov, da li je potrebna neka obuka i kad je najbolje krenuti sa tim vežbama? Pa obuka je potrebna svakom psu od malena, od starta samoga, sa neki 4 do 5 mjeseci oni počinju polako i pokazuju svoje urođene osobine. To je u polju da gone zeca. Kasnije ima taj prolazak kroz rov i rad na tu divljač, gde treba da se oglašavaju na divljač, a kad napune više od godine dana, onda idu posle sada na, probu se na jame prirodne, gde ima lisice ili jazavac, pa onda tamo treba da pokažu svoje što im je urođeno. Da, i pokazat će koliko je dobro gazda radio sa njima. E sad, s druge strane, da li je to krupna rasa? Koliko su ovi štenci stari? Koliko će narasti? Stali 3 mjeseca, njihova visina je maksimalno 40 cm, od 33 do 40 cm je visina rase. Tu mužjaci su oko 38, ženke su tu oko 36 do 37. Prilike visoki. Oni su izložbeni, jel da, ko? Ja su izložbeni psi, da, isto, idu na izložbe, svaka rasa, oni su sa rodovnikom, je pripada pici grupi, idu na izložbe i ovaj, izuzetno su umiljati prema ljudima, to je najbitnije ovaj, i privrženi, tako da, što kažem, zato ih i volim što su taki. Ja sad, 3 štenete su tu, ali nekako su sva 3 različite. Ovaj jedan kenjka sve vreme, onda ovaj voli kameru, ovaj okreće glavu. Prosto su individue, svako za sebe. Svako za sebe, da. Jednostavno imaju neki taj temperament i karakter. Ovaj što stalno kenjka, to je više što je nervozan nego što je nešto uplašeno nešto. Ovo, znači, nima ni problem nikakvi. Znači, samo ih, ovaj, treba im posvetiti malo pažnje, ljubavi i to je sve. E sad, ako se neko zaljubi u tog psa, ne zbog njegovih lovnih karakteristika, nego prosto zbog njegovog izgleda, oni zaista plene, i sad kaže, to će biti moj kućni ljubimac, ja neću da radim sa njim. Da li bi onda pokvario psa, koliko bi pas izgubio? On ima svoje urođene osobine koje jednostavno su u njemu. Znači, pas ne mora sa njim ni da se radi, on to može da pokaže. A samo ima problem taj što je zbog tog nagona prema divljači, malo su agresivniji možda na mačke, ajte recimo, na pse ne, na mačke. Ali ovaj, nauči se, pošto njihova mama je sa mačkom zajedno spavala, a radi sve i ostalo. Znači, samo je stvar toga, kao kod svakog psa, da se nauči, da socijalizuje, da bude socijalizovan i da se uslove da se nauči. E sad, osim ovcima ovako, kada biste pravili neki presek strukture podobnih vlasnika, kome biste preporučili? Nisu, jel da, za porodice s malom decom? Jesu, pa nema tu šta, ne, izuzetni su miroljubivi prema ljudima, znači nisu uopšte ovaj, agresivne ljude, nikada, ni u kojem slučaju. Čuvarni su, laju, javljaju to sve, znači teritoriju priznaju, ali nisu prema deci, znači neće da ujedu, neće ništa. Je li bilo neki anegdota sa njihovom majkom, sigurno, jeste? Jeste, kako neće biti. Šta ja znam? Naprimjer, na Dunavu obično se svi sklanjaju, vide terijer, pa ovo, međutim, ona sa svima može, čak sa pudlicom, imamo kumica je naša, ima neku pudlicu, njih dvoje zajedno, pa smo slikali tamo zajedno i to je, nema nikakvih problema, znači nikad, ni s jednim cemnicom nije potuklo. Ja sam stalno na Dunavu, tamo po Bentu šetam, nikada. Ali što si kao sklanjaju se nešto, misle, terijeri. A to su predrasude. Pa da. Ali znate šta, pa vi ste puno i radili sa njom? Pa bez obzira, nije. Inače su lovni psi ne bi smjeli da se tuku nikad sa drugim psima. Jer kad idu u lov, tamo ima po 30-40 pasa koji su različiti rasa. Znači oni treba da gledaju svoj posao, a ne da se tuku. Znači treba da gledaju samo ono što je njihov zadatak da rade. Sada mi još samo recite, li postoje neke bolesti kojima su oni kao terijeri posebno skloni? Ne samo onako genetski da su predisponirani, nego možda i zbog te njihove namene? Ne, oni su zato ovaj, otporna rasa i čvrsta rasa, tako da, pa vidite kad su i vakcinisali, znači,
Nema ništa, normalno se mora vakcinisati protiv štećaka, mačje kuge kao i svaki drugi pas, ali ovo ostalo, ne, znači nikakve bolesti nema. Znači imamo jednu predivnu univerzalnu rasu. Univerzalnu rasu koja je taka da jednostavno je čvrsta, otporna, jaka, baš zbog te svoje predispozicije, pošto se koristi u tom jamarenju, gde dobijaju povrede, oni izuzetno imaju jako imunitet i to njima jako brzo prođe. Ja, njih treba držati unutra, sad kad zima, kratko odlaki? Ne, napolju stoje non stop, nema, oni su i sad napolju, ti mali su napolju. Nema, izuzetno su otporni na temperaturu, na sve živo. A ono što spada u česte povrede naših kućnih ljubimaca zapravo su povrede te neke zadnje regije koje oni nažalost zadobiju prilikom vršenja nužde. O čemu se to zapravo radi? Tako je, s obzirom da je regija koja je sklona naravno povređivanju, u smislu pri obavljanju fizioloških potreba, najčešće je to u pitanju defekacija, znači da zauzimaju takav položaj, prosto su blizu tla, s obzirom na to da se radi o zimskom periodu i da imamo prosto te suve trave i prisustva naravno mnogih predmeta i naravno ostataka recimo od drva, pogotovo u dvorištima koja koriste tvrdi ogrev za grejanje. Vrlo često danas imamo problem sa tim da nam dolaze psi sa povredom te regije. Evo, što se tiče povrede te regije, da li su skloni psi, kako bismo laički rekli, sa kraćim nogama, a oni psi sa dužim nogama na neki možda genetski predisponiran način to sve izbjegnu ili nema tu pravila? Po principu nema pravila, ali u neku ruku ima pravila. Zašto? Zato što psi sa dužim nogama prosto zauzimaju takav položaj da im ne dodiruje zadnjim delom tela podlogu, a dok naravno psi sa kraćim nogicama zauzimaju položaj koji bukvalno, i pogotovo kod pasa, a malih rasa, kada oni obave nuždu, da onda imaju taj moment trljanje tim zadnjim nogicama i hvaljenje da su oni to obavili i obaveštavanje samog vlasnika da je taj posao obavljen i da mogu da nastave sa šetnjom, pa onda naravno i prilikom tih momenata postoji mogućnost da dođe do same povrede. A da li bi možda u sklopu prevencije bilo dobro ošišati dlaku sa te čitave zadnje regije, pa možda kad dođe do toga trljanja i hvaljenja, da onda bude manje mogućnosti da se neka oštra travka ili oštar predmet zaplete u dlaku? Tako je, najbolje bi bilo znači da se ta analna regija ošiša, znači da prosto tu imamo što manje dlake iz razloga jer se sama stolica lepi za dlaku. Kada imamo previše dlake u analnoj regiji, vlasnici teže primete da je došlo do samog povređivanja, primete onog momenta kada pas ispoljava već prisutne bolove, reaguje bolno, pogotovo reaguje bolno u smislu na obavljanje same nužde. Između ostalog, se često zbog tog bola javlja gubitak apetita, da su psi sa promenom raspoloženja uglavnom dolaze u smislu da su pokunjeni, da se slabije kreću, da se otežano kreću da otežano koriste ove zadnje noge, uglavnom ne podižu rep i ne hvale se tim raskošnim repom kao što je to uobičajeno, znači da prosto postoji problem i postoje naravno simptomi, ali to tek vlasnik primeti onog momenta, tako je kada se već u toj regiji pojavio hematom, odnosno sama promena koja nam ukazuje da se radi o samom problemu. Ali da li je možda bilo slučajeva da vlasnik nije ošišao tu u zadnju regiju kod psa, pa se predmet upetljao u tu zadnju regiju i do povređivanja nije došlo u samom trenutku ili neposredno nakon vršenja nužde, nego tek možda kasnije, a to neko strano telo je prošlo tako neopaženo? U principu vlasnici uvek obrate pažnju, pogotovo kod pasa koji borave sa njima u kućama, obrate pažnju na regije tipa i repa i zadnjih nogu da ta dlaka nije upetljena, pogotovo kod negovanih pasa koji se često češljaju. Tako da to ne može da promakne u tom... Mislim, ne bi trebalo. Tako je, ne bi trebalo, ali kod pasa koji se ne vodi dovoljno računa,
računa u smislu da se ne vodi računa o češljanju, o higijeni te analne regije, se naravno može desiti da se zapetlja i da se umrsi neki od tih predmeta kojima će povreda biti izazvana, ili da naravno prilikom samog obavljanja nužde jeste taj predmet lakše uđe u tu dlaku i samim tim izazove problem. Tako da, kod negovanih pasa kao što je Fox jeste i naravno da kod koga se zaista vodi računa o češljanju, to može, odnosno ne može da se desi, ali kažem, naravno, postoji mogućnost da bukvalno nije moralo da se desi pri obavljanju nužde, nego pri dolasku do kuće, tako je, i pri nekom pokretu da se prosto desio taj sam ubod, povređivanje i na kraju, naravno, stvaranje samog hematoma i njegovo pucanje. Ono što je jako bitno jeste da mi tada radimo, ukoliko se hematom sam ne otvori, inciziju, odnosno otvaranje hematoma uradimo, i naravno je jako važno onda kasnije nega same te regije, u smislu da vodimo računa da prosto se stolica pri obavljanju ne lepi na anus. Ja u principu kod vlasnika koji vode računa o psima to čak i nekad i ne kažem. Zašto? Zato što prosto je normalno, podrazumeva se, vodit će računa, ali kod vlasnika koji ne vode toliko računa ili nemaju naravno vremena, ili postoji naravno i osjećaj gađenja kod vlasnika, pa prosto tu regiju baš i ne vole da gledaju ni niti da zagledaju, onda naravno da obavezno kažemo da prilikom naravno i nakon svake šetnje obavezno obrate pažnju na samu analnu regiju, da ukoliko je potrebno, ako se zadrži neki deo stolice, da se to prosto vlažnim aramicama obriše i da se higijena analne regije mora voditi i pratiti, tako je, i da nakon svake šetnje obavezno tu regiju, ukoliko su psi dugodlaki, obavezno iščetkamo i da naravno ukoliko primetimo nešto, ali kažem da je najbolje da ta regija bude ošišana. A koliko su pouzdane vlažne maramice? Znamo da postoje vlažne maramice za kućne ljubimce i one dizajnirane za bebe, pa mnogi vlasnici zbog cene pribegavaju vlažnim maramicama za bebe, baš u svrhu higijene. Da, u principu cena negde približno ista. Bolje da prosto uzimaju vlažne maramice koje su namenjene za pse, iz razloga jer imamo tih raznih preparata u vlažnim maramicama koje su namenjene za ljude, gde na neke sastojke će psi da odreaguju tako što postoji mogućnost da dođe neke alergijske reakcije, deluju iritantno na te regije na kojima koristimo vlažne maramice, tako da prosto uzimaju vlažne maramice koje su namenjene za pse i da obavezno kažem regije šapa, stomaka i samim tim i naravno te analne regije čiste nakon svake šetnje, pogotovo u ovim zimskim mesecima kada naravno, pogotovo kada je prisutan i sneg, kada ima dosta soli na samim tim delovima gde vlasnici šetaju svoje ljubimce, obavezno nakon svake šetnje obrišu šapice, stomak i obavezno analnu regiju. AD Podunavlje, Bačka Palanka, član DTL-a. Veliki asortiman robe u svim našim prodavnicama. Najbolje akcije, najniže cene. AD Podunavlje, Bačka Palanka, član DTL-a, 60 godina vama na usluzi. Limarija Sebastijan, najveća proizvodnja građevinske limarije i galanterije, pokrivni limovi u obliku crepa i trapeza, izrada profilisanih limova po slici, dostava na kućnu adresu, velika ponuda emajliranog posuđa i pribora za domaćinstvo, ubedljivo najbolji kvalitet po najpovoljnijim cenama. Kada je najbolje vreme za čipovanje štenaca? Vidimo da ovde imamo tromesečne štence. Da li je možda vlasnik malo i poranio sa obeležavanjem mikročipom? Ne. Znači, zakonski, što se tiče vakcinacije protiv besnila, zakonski 3 meseca i 1 dan, znači sa navršenih 3 meseca života, štenci su psi su po zakonu obavezni da se vakcinišu protiv besnila. Prva vakcinacija protiv besnila, ti psi podležu i čipovanju pasa, tako da, znači, ta prva vakcinacija ide sa čipovanjem. Pas se čipuje i za života. Ta prva protiv besnila. Tako je, i on je čipovan za života. Svake godine, znači godišnje jednom se radi vakcinacija
pasa, sem lovačkih pasa koji su u obavezi da se vakcinišu dva puta godišnje. Znači, vakcinacija prva protiv besnila je sa navršenih 3 meseca života. Ajmo sad samo raspored ponoviti vakcine, počevši od one prve, papi. Samo još nešto, znači što se tiče samog čipovanja pasa, pse po zakonu mogu čipovati od prvog dana života. Znači, čipovanje od prvog dana života, a obaveza vakcinacije protiv besnila je sad navršena 3 meseca života. Što se tiče vakcinacija, rasporeda vakcinacije od samog početka, ono što je jako bitno je dehelmintizacija, vrlo važna sa navršenih 3 nedelje života, to je ono prvo što dolazi kod štenadi, onda sa navršenih 6 nedelje ulazak u 7. nedelju ide ponovo dehelmintizacija, odnosno čišćenje od glista i aplikovanje prve vakcine, i onda sa 10 nedelja, 11, zavisnosti kad je primljena ta prva vakcina, ide ponovo dehelmentizacija, odnosno čišćenje od glista i potom revakcina. Sem kod štenadi, kod kojih postoji, hajde da kažem, nije ni predispozicija, ali gde postoji opasnost od mogućnosti pojave paroviroze, da se tada savetuje vakcinacija sa negde 5,5-6 nedelja tom prvom papi vakcinom, sa vakcina koja u sebi sadrži znači vakcina protiv, tako, antitela protiv parvovirusa. Znači, to je ono što idemo. Znači, sa 3 nedelje je jako bitno da se prva dehelmintizacija, odnosno čišćenje od glista, odradi, i onda naravno potom šesta i deseta, jedanesta nedelja, a vakcinacija, i onda naravno smo završili sa preventivnim vakcinacijama, imamo još vakcinu protiv besnila koja je zakonski sa 3 meseca. Zašto ponavljam stalno da je zakonski sa 3 meseca? Jer mi imamo ovde razna neka pitanja, pod pitanje u smislu da je rano da se oni vakcinišu sa 3 meseca. Nije rano iz razloga jer se u vakcini nalazi inaktivisani uzročnik, znači da apsolutno nema nikakve bojazni. Nekada se smatralo da vakcina protiv besnila deluje na usporavanje rasta razvoja samog šteneta i da naravno pas zaostaje u rastu i razvoju. Da li su to bile priče ili se to zaista dešavalo, ja čisto sumnjam da se to dešavalo, prosto su vakcine takve da je vakcinacija prosto bila i tada kao i sada potpuno bezopasna, ali je sada zakonski da 3 meseca, znači sad navršenih 3 meseca i jednim danom vakcinacije protiv besnila obavezna. E sad, kad si već spomenuo vakcinu nekada i sada, sada se mnogo, mnogo više polemiše vezano za dejstvo vakcine, za neka antidejstva, neke nuspojave, kontraindikacije i sve slično. Naravno, više se priča u kontekstu ljudi, novorođenčadi, male dece, nego u kontekstu pasa, ali se sad počeše pojavljivati i tekstovi gde kaže da ne treba vakcinirati sa tipse, da su prosto vakcine nešto što nam je nametnuto i da sad bez obzira kako zakon nalaže, da su tu, da se tu zapravo ne nalaze umrtljeni virusi, nego nešto sasvim drugo. A upoznat se sa tim da je sad ovo vreme jakih spekulacija, svi verujemo u značaj vakcine. Šta ti kažeš? Naravno, vakcinacija uvek, obavezno je sprovoditi vakcinu, kako ko i o čemu misli, kako misli i nekako suprotno dokazuje, ja zaista to ne znam. Ono što je jako bitno jeste da je obavezno se urade sve vakcinacije, obavezno se urade sve dehelmentizacije. Ono što može da se desi je to da kad kažu, često čujem probila vakcina, kad to neko progovori i kaže, zaista neko ko je neupućen i neko ko... Šta to kao znači? Pa neko ko je neupućen i neko ko se ne konsultuje sa svojim veterinarom, prosto može tako nešto i da kaže i da misli. To apsolutno nema nikakve veze sa tom celom pričom. Ne može vakcina da probije ili da ne probije, ništa se tu ne probija ili probija. To je prosto stvaranje imuniteta, kvalitetnog ili nekvalitetnog. Nekvalitetnim imunitetom, kada se štenci vakcinišu, a imunitet je poprilično loš, a to znači da ukoliko se štenci vakcinišu u fazi njihove virusne bilo kakve infekcije, da li je to običan enteritis, da li je to neka prehlada, rinitis ili prosto bilo koji vid pada imuniteta, da li u inkubaciji, a mi ne znamo da je u inkubaciji,
Naravno da vakcina neće odreagovati, odnosno da imunitet, imunološki status neće odreagovati na vakcinaciju onako kako bi trebalo, pa će se onda ono što bi se javilo bez vakcinacije pojaviti naravno mnogo brže, jer su psi imunološki nestabilni. Znači da je samo u pitanju jedna velika predrasuda, da samo je jedan pogrešan moment, odnosno pravi moment je moment koji proceni veterinar, a to je onaj moment u kom je najbolje vakcinisati štence. Tako je, i obavezno, ja uvek kažem, mi ovde praktikujemo da prvo pregledamo štence pre vakcinacije, izmenimo telesnu temperaturu, naravno da uradimo opšti klinički pregled u smislu da zaista stanemo iza toga i da tvrdimo da je to štene zdravo primilo vakcinu. No, ni ne mora ni to da znači. Mi bismo sad trebali to da uradimo i vađenje krvi, da uradimo kompletnu krvnu sliku, da vidimo da li su leukociti mirni, granulociti mirni, znači da prosto uvidimo situaciju potpuno čistu. Sad je tu se postavlja pitanje, da li je to, kad dođu, pa kažu, eto, štenci su čišćeni od glista. Jako je bitno da je dehelmentizacija ranije uredno sprovedena, da nisu štenci invadirani crevnim parazitima, naravno da će i tada loše odreagovati na samu vakcinaciju. Znači, možemo da tvrdimo samo onda ukoliko smo potpuni klinički pregled uradili sa krvnom slikom, znači potpuno, da su mirne leukociti, granuloci, da ne postoji nikakva ni virusna, ni bakterijska infekcija, niti da štene bole od bilo koje druge zarazne bolesti, tada pristupamo vakcinaciji, a pre toga uradili dehelmintizaciju. Tada vam tvrdim da apsolutno ni do kakve reakcije ne može doći. Ta reakcija koja se javlja tog dana kada je sprovedena vakcinacija, da li sa blago povišenom telesnom temperaturom, malaksalošću samog šteneta, pospanošću, znači da se prosto bolom na mesto aplikacije same vakcine javlja, to je prosto normalna reakcija, pogotovo kod manjih rasa pasa koji su naravno hipersenzitivni, osjetljiviji na bol nego što je to slučaj kod pasa većih rasa. Kojim se problemom susreo ovaj mali Jack Russell terijer? Imao problem i često se dešava, pogotovo kod malih rasa pasa i naravno štenaca koji se drže u našim domovima, da naravno im je sve dostupno. Kako dostupno? Tako što se naravno vrši prosto higijena i prostorija i ribanje i dezinfekcija, najčešće vlasnici vole da to sve bude naravno čisto. Ponekad se može tu malo i preterivati pa da bude previše sterilno. Ono što je jako bitno jeste da se strogo vodi računa da to nisu jake hemikalije u smislu, jer će naravno taj to štene prosto znatiželjno prići i sva su to sredstva koja njih vrlo lako i lepo privlače mirisom, doći i naravno polizati sredstvo. Znači ovdje imamo problem gde je štene polizalo neko od nekih sredstava kojima se da li kuća čistila ili je u pitanju deterđen za sudove, znači nešto prosto što je odreagovalo tako što su se pojavile lezije na jeziku. Naravno da imao problem gde štene slabije jedu, u smislu da će naravno bolno reagovati na sam dodir bilo koje hrane na sam jezik, žvakanje mu je otežano, jer naravno da za sve te radnje koristimo jezik i da naravno je i otežano sad i uzimanje vode, jer oni prilikom uzimanja vode lapću. Znači da imamo problem koji je dosta ozbiljniji ukoliko tako i ne izgleda, jer je prosto sam organ, odnosno naravno usna duplja osetljiva na sva ta sredstva koja se koriste u domovima za održavanje higijene.